se Jagoda Krivokuća. Tu sam iz ovog sela, tu rođena, tu ću i umrijeti izgleda. Ovako djeca mi su ošla za Njemačku, ja ostala sama, šta ću, jako moram se sama u životu i boriti. Jel tako? Tako je. Nemam drugi, jel ne? I jedan dan zabolet men leđa. Ja šta ću, kuć crna ne bila, rekao moram se nešto nabaviti. I ja nazovem, vidim na reklami neki ko kabel. Kaže kabel kosmetiski. Rekao kosmetiski. Ja naručila kosmetiski, došla mi neka špagurna. Gledaj, vidiš što to tvrdo. Kad ga pipneš ono tvrdo, kad ga staviš meko. Jes kurac i dalje je tvrdo. Ali pomaže. Ja pustim sebi ovako video kasetu da gledam nešto kad mi je dosadno. Radi kurac, nema vezi. Ako hoću da navijem sat, ja se popnem, otvorim vratica, lijepo navrnem do 3:30 pa mi sat brzo kuca u pičku maternu. Ali bitno je da radi, jel tako? Tako je. I šta ću, sama sam, djeca u Njemačkoj, bole leđa. I jebi ajga, život je težak, zajeban. Ali sam, znaš teka, ja sam ti vozač, ja znam ti mi vozit. Mogu vozit kola. Ja tuđem u svoj Opel Kadett. I to sad zajedno sve sa kosmodiskom. Gledaj što sam se pripremila. A sad je demonstracija kako vozi. Ja sam Zrinka, medicinska sestra po struci, ali nikad nisam radila. Zato se bavim seoskim poslom i od toga životarim. Mora se, šta ćeš, tako ti. Jel, tako ti. I ja sam ti jedan dan tako baš krastavce brala. Imam ti ja tu njivu pod kućom i ja uzmem ovako odsječem cvjetića i krastavaca, ne bil šta god rodilo, ne bil šta god se ja jadna i najela. Kod mene rodi, brate, u selu nema niko krastavaca ko što i ja imam. Ja ti imam krastavaca, znači gori zemlja kak su dobri. I jedan dan tako dok sam se saginjala i prebirala po onom lisju i po jabukama sam prebirala, imala se šta god navrat, zabolšet mene leđa. Jebo jabuke, jebo krastavce. Boli sve u pičku mater. Reko šta ću sad, jebo ga dan, niti imam obloga, ni djeca kod kuće, muž me napustio, život mi je tužan, ali nema vezi. Odem ja opet u njivu, ne bi našla kakvih biljaka da na leđa metnim. Motiku u rukice pa u njivu. Ja giljaj, međutim ništa zdravo nisam našla da mene leđa prestala. Ja sam giljala, vode nanosla, nema šta, nisam, u bunar sam ja išla toč svježe ladne vode, ne bila oblogu napravila. Međutim, meni je pomagala pa sam žalila bilje. Jebi ga, dok kosmodisk ne nabavi ako mrtva žena.